Odbornici Skupštine opštine Arilje na 25. sednici razmatrali su 19 tačaka dnevnog reda. Nakon usvajanja zapisnika usvojen je i statut opštine Arilje. Ono što je najbitnije danas na ovoj skupštini, usvojili smo statut opštine Arilje, zakonski onako kako nam to država i nalaže. Bitno je, imali smo znači izveštaje o radu biblioteke u 2018. i plan i program rada u 2019. godini i imali smo razne tačke dnevnog reda raznih školskih ustanova, izmena u školskim odborima, prema koalicijnom dogovoru koji smo imali i sporazumu koji je potpisan. Imali smo tu iz razloga nekih smrtnih slučajeva zbog čega smo morali da menjamo. Ono što je bilo bitno danas da usvojimo, a što nismo uradili, to je godišnji program zaštite i uređenja i korišćenja državnog poljoprivrednog zemljišta, ali to nismo mogli uraditi zato što smo očekivali da će nam u toku sednice stići saglasnost Ministarstva za poljoprivredu. Ona nije stigla, znači nije na opštini Arilje. Kada bude stigla saglasnost Ministarstva, mi ćemo na prvu narednu sednicu staviti tu tačku dnevnog reda i usvojiti znači taj godišnji program zaštite i uređenja državnog poljoprivrednog zemljišta. Opštinu Arilje u narednom periodu očekuju i krupne investicije. Jedna od najvažnijih investicija je most na Rzavu, obilaznica ova oko Arilja, ali tu sam izneo koji su problemi. Oni su tražili zašto da obilazi put pored Kolora, pa da ide Stevana Čolovića, pa pored Vasa Kaljevića, to je sa autobuske stanice i prema Rzavu. Arilje ne postoji od juče, ja sam to rekao. Međutim, znate kako, ako se nešto 20, 30 godina ili 50 nije razmišljalo, kuda će bude ta obilaznica, onda mi nemamo rešenje. Jedna od varijanti je bila, kad smo bili u ministarstvu saobraćaja u Beogradu, da bude obilaznica pored Progresa. Međutim, tu nam pravi problem, imamo dve škole i dom zdravlja, tako da ne može bude tu. Onda druga varijanta je bila pored, kuda sad ide taj put, od Alibija prema hotelu. I tu ne može, jer mi onda nikada ne možemo napraviti trg. Tako da je veliki problem. E sad na odbornicima je da odluče, ako kažu da neće taj put, onda nećemo ga ni graditi. Druga investicija koja je veća, to je daljinsko upravljanje vodom. To je velika stvar ako uspimo da uradimo, to imamo preko 20 km vodene mreže gde se treba da zamene azbestne cevi. To je najbitnije nešto za Arilje. Imamo još jednu veliku investiciju, a to je škole energetska efikasnost. To je vezano za školu osnovnu, srednju školu i dom zdravlja. Raspisan je sad konkurs za projekte i tako da je se već javilo nekoliko njih i vidjet ćemo ko će dobiti. Uglavnom taj projekat će se uraditi i od ministarstva privrede ćemo dobiti novac. Također smo ovih dana već krenuli izgradnju, to je od ponedeljka se kreće jedna firma iz Niša, počinje radove na potocima. To je ovaj potok gore Mirotinski, kreće prvo on, a kasnije će raditi i ne kasnije, možda za 10-15 dana će se krenuti i sa potokom Kotoljevac. To je jedna investicija od 40 i nekoliko miliona, tako da očekujemo da će za par meseci to biti završeni, da ćemo rešiti problem, jer gore kod tih meštana već je došlo nekima do blizu kuće, odroni su veliki na tom potoku, voda je odnela i neke prelaze i tako, ali to će se sada rešiti. Pored pomenutih investicija, ona koja će Arilju dati pečat i novi izgled jeste rekonstrukcija glavne ulice, čiji projekat se završava, a tender se raspisuje u narednom periodu.